Ćao svima, moje ime je Aleksandra i ja sam jedna od studentkinja koja je završila kurs za instruktora joge u Minimal školi. To je bilo pre par godina, više iskreno nisam ni sigurna koliko vremena prošlo. A inače praktikujem jogu nekih 20 godina unazad, tačnije 21 godinu unazad. Potpuno slučajno sam prosto došla do joge. Na nekom sajmu knjiga kao brucaš sam kupila knjigu, nešto o početničkom vežbanju jogi. To je za mene u tom trenutku bilo onako mistično i malo čudno, obzirom da pričamo o tom nekom periodu kad nam nije bilo sve baš na dohvat ruke kao danas. I tada sam se zaljubila u jogu i počela da vežbam. I od tada do trenutka dok nisam upisala Minimal školu joge, ništa o jogi nisam naučila nikako drugačije osim iz knjige. Tako da za sebe kažem da sam jedan joga knjiški moljac. Jogu sam praktikovala bukvalno u najrazličitijim životnim ciklusima, obzirom da mi je život bio onako prilično turbulentan. Prvo sam se rano ostvarila kao majka, tako da sam sa nekih 24 godine već bila onako jedna ozbiljna mama. I u trudnoći, bukvalno do poslednjih dana sam vežbala i mislim da mi je to jako pomagalo i kod samog porođaja i da se ja prosto bolje osjećam. A onda sam nakon samo 4 godine obolela od hematološkog maligniteta i da, sa 28 godina sam obolela od agresivnog oblika hematološkog maligniteta. I u trenucima kada su svi mislili da ću odustati i da prosto to neće izaći na dobro, ja sam svoje dane u bolničkoj sobi provodila tako što sam se istezala i što sam proučavala načine na koji mogu da sprovedem tu svoju joga praksu u tim ograničenim uslovima. Pa sam tako po prvi put otkrila Iyengar jogu, na primjer, što je dotle maltene bilo nepoznanica. Ja pričamo o nekoj 2014. godini, kad je to na našim prostorima bilo maltene pojam i retko ko da i čuo za to. Nakon uspešno završenog lečenja, ja sam počela da funkcionišem u jednom udruženju pacijenata koje okuplja pacijente od istih bolesti koje sam bolovala i ja. I moja namera je bila da tu svoju već dugogodišnju joga praksu približim pacijentima, obzirom da znam kako je ona meni pomagala u trenucima lečenja i nakon lečenja. Pa sam iz tog razloga počela da istražujem koja bi najbolja škola za instruktora joge bila, obzirom da, kao što sam i malo pre rekla, sam knjiški moljac i da prosto verujem u tu moć nauke i u reč nauke malo više nego onaj filozofski pristup i možda taj malo, kako da kažem, duhovniji pristup joga praksi, što ne kažem da je pogrešno, ali prosto to nisam ja. Sad, šta je to presudilo da upišem Minimal joga školu? Pa to što su mi u startu najpre ulivali poverenje da su upravo onog mentalnog sklopa kako sam i ja. Druga stvar, zato što se pokriva više različitih stilova joge, što je to za mene vrlo bitna stvar, obzirom da sam ja nekako u nekom trenutku malo prerasla hatu, obzirom da sam dugogodišnji vežbač. Upravo sam u tom periodu malo više istraživala vinjasu i aštangu, pa kada sam saznala da prosto se obrađuju svi ti pravci, odnosno sve te škole, to je nešto, čini mi se, što mi je najviše presudilo da upišem upravo tu. Sad, kada govorimo o iskustvima, mislim da je vrlo kompleksno i sveobuhvatno i upravo je to nešto što je jako važno, jer nije poenta završiti kurs i samo imati taj sertifikat i mahati njime kako ste instruktor, nego je bitno prosto znati
od početka do kraja šta vas čeka, šta može da se desi na času, koje benefite možete da ostvarite nekom vežbom ili nekom praksom, i da to usmerite na pravi način, da imate potpuno pravilan pristup sa vežbačima, ali i sa drugim kolegama, i to je neprocenjivo. Svakom od njih sam posebno zahvalna i na svakog od njih mislim u bukvalno svakom trenutku kada vežbam. Ana, hvala ti na poravnanjima. Znači, ti si mi otkrovenje. Kad god pokušavam da izvedem neku asanu koju nisam za koju sam zaribala ili prosto nisam dostigla njen nivo, ja samo čuvam tebe u glavi kako poravnanje nije dobro. I hvala ti na tome. Mihajlo, beskreno sam ti zahvalna što si mi otvorio oči za meditaciju, zato što sam neko ko stvarno ne voli da se bavi meditacijom. Mislila sam da je gubljenje vremena. Ne da je gubljenje vremena, nego prosto to nisam ja. A onda sam shvatila da sam ja godinama upravo to radila, onda nisam ni znala da je meditacija. I hvala ti što si mi otvorio oči da meditacija nije samo sesti i biti tu prisutan u tom trenutku. Hvala beskreno. Dunja je moja srodna duša u vežbanju. Dunja, ti si me pomakla stepenik unapred i dugujem ti dosta. Dunja je nekako znala da isprati taj moj ritam i taj moj vežbački vibe i mislim da to retko ko može da uspe, pogotovo ako ste neko kao ja ko voli malo zahtevniju praksu. Mislim da ste na pravom mestu. Zapravo, na pravom ste mestu kakvu god praksu da volite, jer ćete naučiti da napravite razliku, naučit ćete šta znači dobro vođen yoga čas, naučit ćete osnovne razlike između određenih škola joge koje su najčešće. Naučit ćete kako da pravilno vežbate sa ljudima i ono što je najbitnije, naučit ćete ono što vama prija. Ja sam naučila. Mislim da su svi naučili. Svako od nas koji je bio u toj grupi, a i grupe pre nas i grupe posle nas. Sigurna sam da ćete biti zadovoljni. I čak i ako praktikujete druge vidove rekreacije i pitate se da li je ovaj kurs nešto što vam je potrebno, moj odgovor će biti da, jeste. Zašto? Zato što ćete naći 1000 načina da unapredite to što do sada radite. Zato što ćete naći 1000 načina da se pravilno istegnete, da izbegnete grčeve ili ono sabijanje mišića koje obično naprave. Naučit ćete da pomerite svoje granice, ali isto tako ćete naučiti da je ponekad okej nešto da se ne može. To su veoma bitne borbe sa sobom. Mislim da su to najbitnije. I za kraj, poručila bih svima koji razmišljaju o tome da li treba da upišu kurs instruktora joge i da li uopšte treba da upišu kurs instruktora joge u minimalnoj joga školi, jedno veliko da. Zato što je promenjen potpuno moj pogled na jogu, moj pogled na vežbanje, moj pogled na rekreaciju, ali moj pogled na neke svakodnevne stvari koje prosto znamo da naučimo iz joga prakse. Veliko da je zato što je jako kompleksan program, zato što je to toliko lepo i fluidno obrađeno, zato što ćete naučiti sve što treba da znate o anatomiji, o joga praksi, o pravcima, odnosno školama joge koje se proučavaju u minimalnoj školi, a kojih ima više. I zato što ćete zaista posle ove škole biti spremni da budete pravi, iskusni instruktor i da prosto širite svoje znanje i svoje iskustvo u ovoj fantastičnoj praksi. Svima preporučujem.